I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobro došli u novi klip, sa nama je danas tu ko? Imzerator, jeste, pozdravite Imzeratora, evo nas, krećemo, znači trka, kakva je? Svi subscribe, im pošao link u deskripciji, ajde krećemo. Link u, impe, o, dobro, link u deskripciji, znači, subscribe-ujte ga tako da, eto. Ljudi, šta vi kažete, možete misliti, kakva slučajnost da obojca imamo iste mikrofone? Kakav slučajnost, jeste. Znači ima sad kvalitete satra, razumiješ, mada Impe će dobiti bolji, mislim ima već bolji od mene, ali dobio i ovaj, pa eto sad. Ali nema veze, i ovaj mikrofon odličan. Čak, gdje si ti? Eto me, kraj tebe. Kako si prošao? Šta je ovo jebote, sun, Impe? What the fuck? Šta je ovo, brate? Youtuberi, vjerovatno je ovo neki, ovo nas neko zajebava, zezam. Ovo Siris ide brže kad je na leđima. Evo te, stani Impe, sad sačkaj tu. Evo ovde, šta je ovo? Gdje treba? Ja se odbio tu. Ja sam potrefio nekako. To, nema veze, ba, što ne prorazumiješ, nije me. Okej. Inače, evo ja Imzi ponovo sad snimam. Nije, nisam ni govora. To je budo. Aha, dobro. Znači snimamo sad sve. Što, nemam puno šta pričam. Jebi, šta je ovo, brate, znači surfamo po wallrideu, šta je već ovo? Jebote sunce, gdje si ti, brate? Gdje si ti? Evo me u Gusci. U Gusci, Impe u Gusci, lajkujte za Impeta Guscu. Za Impeta Guscu. Šta kažete ljudi, kakvi su nam mikrofoni? Kakvi su nam mikrofoni, ja? Čija je bolja kvaliteta? Moja. Moja. Evo nas, krećemo, krenuli uveliko, znači drugi smo već krug uveliko, tako da Impe, šta je ovo sunce, gdje je wallride-ovan? Jesi ponovo došao do wallride-a? Ja što sam, evo ja prelazim, prešao wallride. Mene je zazvonom. Evo sad sam prešao. Opa, ne, pa kako ću pas kad sam prešao? Al, mislim, sekunde je falila da udarim, jebeš ju mater. Ajde sve da ću udarim, ništa sam ne brinim, samo ti polako. Šta volim udarim? Šta, ja da udarim? Znači youtuber, kao što vidite, surfamo s autima, nema šta satra se. Čuli, surfamo s autima. Pa šta radimo, aj šta radimo, vidi. Gledaj majke. Ajde bolan. Kako je ovo trga, što startu ovo majmun jedan? Nisam ja startu, ti startu konju jedan. Aj, izvinjavam se. Dobro, ništa. Inače youtuberi. Šta ima ljudi, kako se, šta radimo? Kako ste vi, kako žena, djeca, ovo, ono. Ajde sad ako padnemo, ali nećemo, pa što ne, prvo. Ma šta ti je bila, youtuberi, mislim, znalo jest tu. Idemo, ajmo sad. Da upalimo svjetla na autu, ne može se upaliti, ali može. Ili sam upalio, ne vidim dobro od ovih naočara. Moš u pičku me. Nebitno, evo ga, ma šta ti je? Šta da se radi? Nećeš ti Impe, DNF nis dobio, DNF ima pajki ovoj ocinuć. Jel ovo Džibros, majmun? Kakav Džibros? Čuo sam nešto. I ja sam čuo nešto. E, tu je Džibri, ali slabo se čuje. Bravo. Ništa youtuberi, java. Ništa youtuberi, idemo u trku broj 2. Okej, youtuberi, znači evo nas u trci broj 2 i Imzi. Yes, molim. Šta radiš? Šta ćeš da uzmiješ? Koji auto? Šta je? Mogu ako nešto reći. Šta? Jedi gona, ajde. Marš u pičku, ma. Idemo youtuberi, znači ready to play i ova, ooo, epic wallride. Ajde da vidimo šta je tu epic, znači šta je tu epic. Kao što vidite, Imzi. Molim. Jedi govna. To da vam vratim, youtuberi. Gdje si Imzi? Eto te pored me. Joj, ja se prepade, rekao loko si u first prstenu, rekao šta je ovo? Je li tebe? Šta je ovo? Joj Impe, pa šta si ovo? Impe! Pa gdje ti prijeca? Sad bi rukom osta udario, ali neću. Marš u pičku. Kako na ne... Vidi, ja ću ko ne di mi upao klipa različiti. Miš. Nije youtuber ništa. Džibros. Nije, Nedim je razbio, bolan. I Džibros je razbio. Jaj. A kako... Što te seri, ajme rec? Šta me seri, ne razumijem. Pa što si me gurnuo, bolan. Nisam te gurnuo. Jok, eto ja sam pao. Mislim, jesam čuti. Marš majmune, ja. Ajde bolan, vozi te dva. Iiii, ako sad ofulam. Nema youtuber, nema. Odlično. Dobre, pokupio.
ja vem li ti, te 20 milun pip, pip youtuberi! Sad kad uzmiš te 20 ti nešto psuješ, manje pa mene. Joj, kakve ovo bo... Joj, šta je ovo youtuberi, šta je ovo sunce ti jebem, a? Minice, bombice. Minice bombice, jel? Sad će tebi bit minice bombice, sad ćeš ti, koliko je skrugova stavio? Šta je ovo? Jebo li te pita svaka, jebo te! Youtuberi, kako da ja ne... Neću psovat, neću psovat, mršu pičku me. Šta je? Šta je? Pa neće jebo mu ja, aj, ne do ti bog da padniješ. Pa bolam pa ti, ne znaš koja sam budala razbit. E, ove stare trike su najbolji. Razbit ću ga upo klipaju, razbit ću i kompjuter, sve ću razbit upo klipa. Kako ću onda posle snimat? Jevo li te pita i stara trka, dobit ću youtuber DNF. Oću, jevi ga tamo, oću. Ne... Pa ne bi znam. Maš u pičku me. Ja prešu, šalim se, nisam. Gdje si šalim? Jevo li te, neću... Ej! Šta je? Mrš! Izvinite. Vidi, pokupio sam checkpoint, checkpoint sam pokupio. Ajde, okreni se T20, ako te okreni. Šta to puca, Impe? Ne znam šta puca. Odakle to pucaš? Gdje si to stao? Vidim te negdje. Impe, ne do ti bog sad u zdravlju da smo skinu, Impe. Impe, pa neš ti doći, jebem li ti sunce u pizu. Ej, kaže youtuber, nemoj psova. Kako bola, ajme reci kako da ne, kako da... Pa kad se glup, vidi, aj se okreni. Impe, daj me okreni, pogod me i okreni. Evo, evo, hoću. Hoćeš? Ništa se ne brin. Ne, Impe, šalio sam se, Impe. Evo, evo, pa reku. Ne, izde da se okreni. Evo. Nemoj. Impe. Nemoj se da si me u zraku ubio, Impe, popizdio sam i onako, Impe. Evo, sad ću. Pa što sam, joj, sad ako preskočim, čekaj. Ju. Hajde. I pade pored bombe, jebem ti sun, sam čuj ti d. Eto me. Ne! E kakav jav. I dobro je, pokupio sam checkpoint, imao sam sreći, znači youtuber Impe me bombarduje, jebaj ga. Ali Impe dobar čovjek, sve dok me ne pogodi, kad me pogodi Impe. Aaaa, opula, jebem li ti sunce u pizdu, jebem li ti, neću boga, bip. Izvinite youtuber, nije se ponov psovanje, jebaj ga tamo. Mržu pičku malj, jebem ti sunce u pičku. Ti si budala svega. Šta se smiješ? Neće se ponoviti ovo sranje i ti opsuješ. Pa nisam ja htio, gdje nemoj ga pokupiti. Dobro, šta je? Šta je, Impe? Ništa, zamalo da ja pređem. Zamalo? I kakve ovo bombe pucaju, Impe, brate. Pa šta je ovo, pa šta? A šta će tu u životu? Vidi, izađi iz auta. Jok, majmuna glupo, usranu. Izvinjavam se, Šone. Čekao sam te, neće biti DNF. Ali čekao sam te da ne dobiješ DNF. Jebem li ti hljeb, pa kad se ovaj ne bi okretu. A šupičku me. Dobij DNF, molim te, ajde. Neće, youtuber, koliko imam sekundi? Ima još 11, tamo, tačno, eto ga. Šalim se, oči. Jebem li ti sunce, koliko još? Mršu pičku me, to bi ili to što stiš ovog klipa, Impe? Mrš toko jedna. Žao mi je, stvarno. Šta u svakoj epizodi? Seri ga, youtuberi. Seri ga, isto ništa ga seri. Ništa, youtuber, to bi ili to sve što stiče ovog klipa. Ja snam vas tu živjeli. Ako jeste obazno, ostavite like, posjetite Impe, taj Impušu. To uz dva različita lika. Da, Impuš je najbolji, Impušu posjetite. Poslušao, ovaj, da, ništa me niste čuli, ništa youtuber, to bi bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav od Šoneta.